Bravo. Bacio se lopta, ja sam mislio da te pitam hoćemo li toliko u njihovom brežu. Nadamo se, svi se nadamo. Dobro. Startovali smo dobro, makar onako kako matematički izgleda, uzeli smo bod. A sve ostalo, takva je verovatnost da ćete bolje. Pa nadamo se svi bolje. Opet, bod u gostima u ovoj ligi je mnogo vredan, tako da sad da dobijemo kući i znači će duplo više taj bod što smo uzeli u Kraljevu. Debitovao si za Radnički, je li to ono što si očekivao? Jesam, očekivao sam. Mnogo mi je drago da sam debitovao i da sam se, eto, kasno sam se pridružio ekipi i treba još malo da se spremim da sve to izgleda kako bude valjalo. Upravo to. Kako je bio prijem, kako se osjećaš ovde, jako je bitno da ti bude dobro unutra da bi mogao da igraš. Mnogo dobra atmosfera u ekipi, momci su svi stvarno, baš komentarišem, mnogo dobri. Nije da samo dođemo i da odradimo trening i svako na svoju stranu, već pijemo i kafe i družimo se ovako u slobodno vreme, tako da i atmosfera i momci su stvarno za 10, nemam reći. Debituješ, u nedelju se igra, jel da? U nedelju, da. Ne? Debituješ i ovde. Nažalost, neće biti one publike koje Pirot obično daje, ali... Jako mi je krivo što neće biti publike, jer sam čuo da je prava fudbalska atmosfera ovde. I znam, kad smo mi igrali, kad sam igrao sa Radničkim iz Kragujevca, kad smo dolazili ovde, da je bila prava fudbalska atmosfera, tako da krivo mi je zbog toga, ali nadamo se da će moći u neko skorije vreme kad bude... Do kraja prvenstva, s obzirom na plasman, će svaka utakmica, pogotovo ona kod kuće, biti neko moranje, jer to može da se iznese. Da, mislim da može, treba da se dobijaju te utakmice kući. Opet u gostima i kad se ne izgubi, to je dobar rezultat, jer je uglavnom ova liga domaćinska, onako što bi se reklo, tako da mi ćemo probati na našem terenu da dobijemo što više utakmice i da se pridružimo gore u vrhu, ne u vrhu tačnije, nego u sredini tabele. Smatraš da nam je tamo mesto? Mislim da jeste sa ekipom i sa ovakvim stručnim štabom, mislim da. Pitaću Nikolu za protivnika, šta ti znaš? Nisam uopšte pratio protivnike, ne znam ni igrače njihove, tako da vidjet ćemo, sutra imamo analizu pa ćemo vidjeti. Ovde se bitni vi se pitate. Tačno tako. Neka sa srećom. Hvala puno.